Pozdrav dragi moji i dobrodošli u novi video. Ovo sam sa novom frizurom. Sinoć sam prala kosu, bila je malo vlažna pa sam zaspala. I jutros kad sam ustala ona se ovako digla sva. Ali dobro, neka stoji ovako sad, dobro mi je. Nova frizura. Htjela sam da stavim trepavice pošto sam se našminkala. I malo ulja u kosi. I onda idem do DM-a, do Rossmana i do Lidla, kupim voće, povrće. E sad, pošto sam htjela ove trepavice da stavim, ja ću sad da ih stavim pred vama. Ovo su trepavice iz Akciona. Znate da sam ih kupila. Malo su velike. Sad ću da vidim. Mislim da će mi biti dugačke. Trebala sam ogledalce da ponesem. Oho, odmah lepše izgleda. Ali pošto su dosta dugačke, morat ću malo da odsečem ove krajeve. Samo da vidim, pošto ima leva i desna. Da ne pokvarim, da ne isečem baš previše. Ja ću ovako da isečem ovaj kraj. Palo mi je ovdje na krevetu. Lepak ću koristiti. Neću sad da koristim onaj magnet. Ovo će biti ova strana. Da zapamtim, da ne zaboravim. A ova neka bude ova leva. Dosta toga treba da uradim još danas, ali to ću kasnije. Ja sam jutros rano ustala i napravila sam sarmu. Kuva se momentalno. E, samo da ih ja samo ovako stavim. Lepo koristimo ovaj od Aure. Mašina za suđe nam je stigla, ali treba mi u Rossmanu ona so i za ono sredstvo za sjajne sudove i da se brže osuše. Tako da ću to morati da kupim i možda nešto za WC. Tako to. Ja uvek stavim ovaj lepak. Sad ću vam pokazati. Ovako kapnem ovdje malo. I sam da zatvorim. Gdje mi je? E. I onda uzmem štapić. Ovaj za uši i pređem ovu ivicu malo i ostavit ću jedno par minuta da se osuši. Evo ovdje viri jedna dlačica i onda mi trepavice drže cijelo dan. Evo ovo je. Da je stavim ovdje, da ne zaboravim koja je leva, koja je desna. E, ovo je desna. Kažem, treba da kupim voće, povrće. Osjeti se malo lepak ovdje ovako na ćošku, ali mislim da je ok. E, idemo na drugu. Ovo vam je za 2 minuta suvo, skroz. Pincetu i ne koristim, lakše mi je ovako kad stavim sa rukom kad držim. Nekako mi je čvršće. E, kažem, ovo mi je malo oko problematičnije. Ne znam zašto, zato što je onako kao oblo, malo mi
teže da stavim. Ali to je meni ono, nekada mi je trebalo malo duže vremena, a sad malo sam u ono, sad sam malo uvežbana. Kažem, nisu iste oči, pa možda ovo izgleda sad drugačije. Ne znam gdje mi je ona druga pinceta. Negdje sam je stavila, ne znam. Malo mi je ovo sad teže, znači ovo sad moram ovako da stisnem. I ja sam mirna za ceo dan. Eto, to je to. E sad ću da vidim šta je sa ovom mojom kosom. Pogledajte kakva sam. Spavala sam, ono, oprala kosu i stavila peškir i zaspala. Koristim ulje od zjaje. Imam samo ovo jedno. Jedno sam dala Dijani, ali ovo mi je najbolje. Znači, jedno 3-4 pumpice stavim na dlan i ovako uradim. I onda samo ove vrhove prođem. I ja sam mirna onda do sljedećeg pranja praktično, jer kosa bude nekako sjajnija, lepša, lepše se češlja i možda sam trebala malo još da je pokvasim i gotova frizura. Vidite koliko je ona meni narasla. Da. Treba da se farba negdje za možda jedno 8 dana i lepo će mi izgledati. Idem samo da pokvasim, da operem ruke i da malo vodom, onako vlažnim rukama prođem kroz kosu i vidjet ćete kako da se očešljam i onda napravim frizuricu. Evo, malo sam pokvasila i mogu sad malo i ovako da je očešljam. Izgledam kao da sam ono, sasvim drugačija kosa. Dosta je porasla, mogu sad da je dignem u rep, a da mi nigde ne visi ništa. Zato sam puštala ove šiške, da mogu sve da obuhvatim. Evo, super. Ja volim ovako kad je ovako namestim, ok je, ali ništa je, ne radim, ne peglam je, samo je ovako dignem. Čekajte, trepavica mi se, ova ivica zalepila za donji kapak. Sad da vidim. Dobro je. Minđušice sam stavila neke. Čekajte da vidim nešto mi kao da je naopako. Da. Da. Ovo se uvrnulo. Uvrnula se. I ova se uvrnula, čini mi se. Volim ovako da promenim svaki dan. I lepo. Pokazat ću vam dole kako sam spremala sarmu na brzinu, onako kako ja spremam. Puna je velika šerpa, to će stvarno biti za 2-3 dana, nećemo jesti svaki dan, danas ćemo možda jesti, sada je negde oko pola jedan, oko 3 ćemo da jedemo i sutra ne moramo, sutra ćemo nešto drugo da spremimo, zato ćemo u nedelju ponovo da spremimo i sarmu i pečenje. I to ću vam sad pokazati i onda mogu da odem na brzinu i da vam pokažem šta sam uzela.
Ne znam da li ću snimati, stvarno nemam puno vremena, moram da se vratim što pre, jer sarma mi se kuva, ne bi da ostavim Jurgenu da ne zagori ispod ili nešto, da ne pusti jače, mora voda da se doliva. Ja volim kad je sarma onako i da ima više safta, znači one čorbe, i ne volim baš da bude sarma samo suva, a da nema nikakav, one, ne, nikakva, nikakav sok ili saft. I onda kad je serviram, volim eto da baš onako umačem hleb u sarmu, i to mi je nekako najlepše. Stavila sam malo lorber listiće da dobije ukus. Stavila sam vegetu, biber i malo seckani neki suvi peršun. Ja volim kad je sa šargarepom, jer šargarepa meni, ja je volim i mislim da sve šargarepe pojedem ja. Slaninici nisam imala, ali sam imala neko nešto cuog vrata, pa sam ubacivala unutra. Vidjeli ste da su prvi oni listovi bili jako veliki. Ja sam ih podelila, ne volim ni velike sarme, volim da budu onako manje, ali pune su mesa. A i pirinač ne stavim onaj za sutlijaš, onaj beli, nego stavim ovaj naš dugačak, onaj koji se ne raskuva. Nekako mi je onda lepše. Kad se raskuva, onda to bude nešto sve mač, nešto, nemam pojma. Uglavnom, eto, to sam htjela da vam kažem. I samo da vidim. Dobro je. Dobro sam, dobro sam. Svekrva mi dolazi u nedjelju. Ne znam šta da pravim od kolača. I sama mi jede mi se nešto. Nismo davno, od mog rođendana, nismo jeli nikakve kolače. Natali mi je donala ona jedno pakovanje medenjaka, onih iz Nürnberga, poznate. Ali dobro, to ne moramo da jedemo nedeljom, to može ovako uz kaficu neko poslije podne. A ne znam šta da napravim. Jede mi se nešto sa šlagom, nešto voćno. I možda neke ili jagode ili maline. Možda i tiramisu ne bi bilo loše. Mada moja svekrva možda i ne voli toliko, ona voli više možda kolač od šljive su, sa jabukama nešto i to, ali meni se jede. I da vam kažem, ovi neki par dana, baš mi nešto bilo ono u stomaku loše, u želucu, pa sam onda manje jela. Sad sam dobila neki apetit, čim je prošao taj neki, ta neka kiselina me mučila, ne znam zašto, pojela sam, nešto sam jela, pa mi, da, jabuke sam jela, a jabuku jako loše svarim i onda nikad je više izgleda, neću pojesti onako da je grizem, nego samo rendisanu jabuku. I tri dana sam praktično mučio me želudac i kiselina i to sve, tako da neću, sad mi je bolje i sad mogu normalno da jedem. Nadam se da ću moći ovaj kiseli kupus da mi neće biti loše od njega, zato što i on teže vari, a ja imam problema što se tiče varenja. Znači, sve što jedem teško, pasulj, tako, kupus, neke salate i nešto, meni želudac jednostavno teže vari, mada uzimam ja neke tabletice posle jela, da to lepo sve sedne, ali kažem, osjetljiv mi je želudac strašno i ne mogu baš puno da nešto teško jedem, zapraške i tako nešto. Ali u sarmi moram staviti malo zaprašku, jer volim da bude onako sočna, lepa, malo, malo da ima nešto, da nije samo voda. I mogu vam reći da je ovo kupus naš. Kupila sam u turskoj prodavnici.
jako šmiga. Stvarno je pravda. Da, obožavam. Mak cukr. Du hast aber kein Fleisch. Ess auch nicht viel Fleisch. Das jeden ich Tag bin essen. Die Beste. Ja, das stimmt. Et to je to i nadam se da ste sad vidjeli sve. A sad kad se vratim, pokazujem vam šta sam sve kupila.